Govornik. Kao krenuo bolje. Bećarac je ono o čemu se u selu priča. Evo vidiš. Znači, o čemu se pjeva. To je. Bećarac. Cilj je bećarca da nekog ne izvineš. Malo za... Zafrkneš. Podbodeš. Da, i podbodeš. Podbode. Da, bečarci i života, sve to. A da, to je ono što dogodovstvo. Šta se... Napjavanje sa babama, sa kuvarcama. Nema tu neki tajni. Pa ima tajni, ali se ispričaju. E to! Ispjevaju. Naš je Miroslav pjevao bečarce poslije poklada, ali ne pjevao. Pa je. Na dva stolca je ležao i svirao. I pjevao još. I ja sam pjevao, ali sam spao. Ali recimo... Jakšić je bio specijalista. Dobro, može svako pričati, pjevat ne može. Gore Megda, recimo. Cijelo selo, Dolnji kraj, svaki imao svoj neke dogodovštine. O tom se pjevalo i to se prenosilo pomoću tamo mi sad. Znači to je u Slavoniji Tarabani bečarac, jel? Početak i kraj. E.